Dobrodošli u serijal Iz profila. Nalazimo se u galeriji Signidunum i na savršenom mestu, u stvari, koje će da objedini jednu divnu priču mladog glumca Dejana Maksimovića. Dobar dan, Dejane, dobrodošao u naš serijal. Bolje vas našao. Uspeli smo te uhvatiti u posljednjem trenutku pred put na neki novi projekat. Kako se osjećaš po pitanju toga? Pa zadovoljno, konačno, jer kao naporan je period, ali mnogo je bolje nego ono kada nismo radili ništa. Kad se ništa nije dešavalo, realno. Da, tako da ne žalim se. Super. Hajde da krenemo od početka. Da uđemo u taj tvoj svet, put, putovanje do današnjeg dana. Kako si ti ušao u svet glume? Pa ušao sam iz hobija, kako to uglavnom biva, bez neke ideje da se bavim profesionalno glumom. Dakle, na početku osnovne škole sam krenuo u tu jednu školu glume u Užicu. I tu sam proveo celu osnovnu školu i celu srednju školu i stekao najbolje prijatelje koje imam još uvek. I to je zaista bila samo van nastavna aktivnost, bez ono neke udubljivanja daljeg i nekog maštanja sad o tome da ću da budem glumac. Jer je bilo nekih važnih stvari u tom trenutku, kao ekonomija, na primer, ili da postanem odbojkaš, pa da kao igram u reprezentaciji. To su bile neke moje maštarije u tom trenutku. Ako izuzmemo prvu, da vozim autobus s Globini, to je kao prva. Tako da sam tu stvarno proveo to, to je dosta oslobađajuće bilo i to je stvarno neko kvalitetno vreme u toj školi glume Tanje Jovanović u Užicu. I onda je došao taj period srednje škole kada Fakultet dramskih umetnosti u Beogradu ima tu mogućnost da na prijem i za glumu izađeš i pre nego što završiš srednju školu i onda je uglavnom ta neka generacija pre mene i moja generacija krenula na te prijemne na trećoj godini srednje škole i kud svi tu imali muje, pa onda sam tako i ja otišao na taj prijem i pao. Te godine je pisao moj jedan od najboljih drugova još iz vrtića, Aleksandar Vučković. I sad, to je taj neki prelomni trenutak, ta treća godina srednje škole, gde sam ja zapravo, ne znam, i dan danas mi nije jasno šta se to tačno desilo, da li je to bio neki inat, jer se prvi put, to je prvi neki moj pad veliki, da ti neko kaže, ne, ne možeš ovde. Sa druge strane sam se zagrao jer sam se tada prvi put nekako zbiljnije bavio glumom pripremama za taj prijemni ispit, tako da se to nekako sve pomešalo i eto, dosta nekako naglo i možda iznenada, možda i ne, ne znam, je gluma postala taj cilj kako me ja idem i od tog cilja nisam odustao dok ga nisam ostvario. E sad, često mladi glumci nailaze na te prepreke. Kako se suočiti sa takvim jednim odbijanjem? Umetnost je veoma delikatna oblast. Pogotovo kada neko preispita tvoje znanje i talenat, kako se nekako dići iznad tog pada i nastaviti dalje? Pad je neminovan svakome, ja mislim. Ne samo na prijemnom ispitu, to je početak vaših padova ako ne upišete iz prvog glumu. I da upišete iz prvog, pad će doći sigurno. Tokom školovanja, ako ne tokom školovanja, onda u poslu. Dakle, u ovom zanimanju, to je profesija, padovi su neminovni. I mislim da tu svako pronalazi neki svoj način kako se iz toga izvlači. Mislim da je mene vrlo brzo, nisam dozvoljavao sebi da patim neko dugo vreme. To je bilo nekoliko dana uglavnom dok se ti utisci ne slegnu. To su već, ne znam, to je neka vera, ja mislim, da će ti se to ostvariti. Vera u sebe, da ti vrediš i da ako to zaista voliš i trudiš se, ideš kao ka tome, pitanje je trenutka kada će ti se to ostvariti. I mene je to držalo na tim prijemnim ispitima toliko puta. To su zapravo 3 godine sam ja izlazio na prijemni ispit. I u trenutku kada sam odustao definitivno od toga, kada sam otišao na prijemni u Novi Sad na akademiju, čisto zato što sam se prijavio pa kao da ne odem, tada sam upisao. Super. Nešto se desilo, ne znam. Kao kad možda spadne ambicija toliko, onda se desi to. Ovako, znaš, kad imaš to, kad si u grču to, hoću to, onda teško sve ide. Kako je izgledao taj ulazak u profesionalni svet glume? Kada si dakle već došao na akademiju i prevazišao te neke prepreke koje se pojavljaju na početku? Da, pa tu su me poštedili bar tog čekanja, zato što sam prvu profesionalnu ulogu radio u jednom pozorištu, nezavisnom Reflektor teatru. To je bilo još na 4. godini akademije, onda ta serija koja se pojavila, koja je nekako najviše imala, jer pošto je televizija taj medij, to je bilo
ne znam, dosta bitno iskustvo za mene, zato što taj casting je dosta dugo trajao i već još tokom studija, dakle prediplomiranja sam znao da sam dobio tu ulogu. I onda se pogodilo da, kako sam diplomirao, u roku 10 dana sam počeo da radim, pa nisam imao tih paklenih, ne, ono, svaki dan je tu jeziv. Kada diplomiraš, a nemaš nikakav posao dogovoren, to je onda velika frustracija, tako da sam preskočio taj deo. I ušao u jedno dosta ozbiljno snimanje sa divnim ljudima moje generacije i tu se sreo sa velikim imenima sa kojima sam radio, iskusnim glumcima i u toj produkciji koja je dosta, dosta ozbiljna, tako da sam... Mislim, jako dobar ulazak sebi napravio zapravo u taj posao i to je dosta bitno iskustvo za mene zato što je to dosta dugo snimanje bilo, to nije mala uloga. Sa dosta ljudi sam se tu sreo i to je, stvarno sad kada je prošlo neko vreme od snimanja te serije, dosta sam ponosan na ceo taj projekat i na sve nas mlade koji smo tu seriju iznijeli jer smo uglavnom svi sem Nine Nešković. Tu malte ne prvi put došli u kadar, na profesionalni set i ušli u kadar sa dve kamere, to je bilo ludilo kako da se taman se nađeš u jednoj, pokriješ drugu, pa to je bila borba jedno 10 dana kao da naučimo kako se to radi. Osim što se zove serija Preživjeti Beograd, preživljavali ste? Preživljavali smo ozbiljno, smo preživljavali snimanje tih prvih nekoliko dana dok se nismo ono uigrali, posle toga to stvarno bilo zadovoljstvo. E sad, to je neki stvarno početak, prvo iskustvo pred kamerama sa velikim timom. Da li imaš neki savjet možda za te početnike? Mislim, ti si kao početnik krenuo, ušao u celu tu priču, takvog projekta, te veličine. Kako izaći na kraj sa takvim izazovima, da izdržiš i vreme snimanja i tu ulogu da izneseš do kraja? Pa ne, mislim, ja sad tek kad je to prošlo mogu da, ili kada se završi snimajući dan, ja mogu da kao osvestim koliko sam umoran i koliko je to bilo naporno. Ti kad si tamo, pogotovo ako si na početku, ti ne postoji kategorija umora uopšte. Jer je meni na tom setu bilo zanimljivo sve da gledam. Od, kako da kažem, po svim sektorima sam se kretao, bio sam kao njuškalo, neko sve me interesovalo i rasveta, i kostim, i šminka, i scenografi kako rade, pa to sada kadriranje. Meni je to sve bilo dosta uzbudljivo, tako da je meni to vreme prolazilo. Mi smo bili na setu po 12 sati i ti sada ne snimaš naravno svih 12 sati, to je najviše vremena se provede u čekanju svog kadra. Ali meni je to stvarno u početku bilo sve zanimljivo, tako da ja uopšte nisam osjećao umor dok ne dođem kući. Da, tako da mislim da tu nema, mislim da to stvarno retko koji mlad glumac može da kaže da mu je bilo ne znam koliko naporno i da je ne znam koliko se umorio, jer, kao ti kažem, to je ono kao da, ne znam, kao u cirkus da opustiš dete, pa nema šanse, to je, tu je svaki detalj meni bio zanimljiv. A što se tiče uloge, kako je izgledala izgradnja ovog lika, pa ćemo se nadovažemo na neke druge likove, pritom da vidimo neku razliku između svih? Ne znam, ja sam to isto tek kasnije shvatio na kraju tog snimanja, da zapravo su svi imali ideju da će taj Žanko biti dosta drugačiji nego što sam ga ja igrao. Svi su imali ideju da će biti neki negativac, ne znam, ovakav, onakav. A ja sam samo sedeo u svom stanu, čitao scenariju i učitavao potpuno drugu stvar, dakle da je to jedan potpuno u redu momak. I onda smo, i nekako meni to bilo potpuno logično kako tu piše, sa druge strane Đorđe Stanimirović, reditelj, imao neku drugu ideju i onda je tu dosta bilo, pogotovo tih nekoliko dana, da se uskladimo ono, između njegovih nekih očekivanja i mojih. Ja. Tako da je to bio neki skroz čudan i nekako autentičan proces stvaranja tog lika. Ali na kraju sam ja zadovoljan kako je to ispalo jer je na kraju izašlo i u seriju ušlo to neko moje tumačenje. Da je to zapravo potpuno u redu onog i nije ni ne od negativca. Sad, pored samostalnog rada, sigurno su postojali i neki savjeti starijih kolega. Da li bi izdvojio nešto što ti je posebno značilo? Pa, prvo koga bih tu pomenuo, nisam ga do sada pominjao i tu sam grešan, to je Peđa Jočić, on je bio direktor fotografije, koji je video, pogotovo zato što je dosta tih nekih prvih 7-10 dana snimajući bilo dosta stresno za mene, ako govorimo o toj igri, i onda bi on uvek to jako dobro primetio, povukao me sa strane i rekao nekoliko reči koje bi me smirile i pustile dalje da radim. Tako da je on zapravo unosio tu neku stabilnost u moj rad.
normalno pored Đorđa, pored reditelja i, i te ekipe, ali nekako je on tu bio najstaloženiji na tom snimanju. A onda moj prvi snimajući dan je bio sa Anjom Mandić, kojom igra majku u toj seriji, i Nikolom Bolatovićem kojim igra oca. To je moj, dakle, moja prva scena koju smo snimili sa njim, sa njih dvoje. I oni su se zaista postavili kao roditelji, stvarno prema meni, ne, kao, ne samo kao kolege. I Anja Mandić je naročito imala tu neku također moć da ti da neko samopouzdanje i da nekako poveruješ i njoj i tom trenutku kada se radi. A onda možda najveće, pošto sa Anjom sam imao nekih možda 7 dana snimanja, a od tih iskusnih kolega sam zapravo najviše vremena proveo sa Igorom Đorđevićem, i to je definitivno bilo najkvalitetnije nešto što sam izvukao iz te serije. Taj rad sa njim, i sećam se, imali smo nekih 7 do 10 dana vezanih da smo nas dvojica samo radili, tako da sam maltene nismo razdvajali, samo smo odlazili kući da spavamo i vraćali se na snimanje, i tih 10 dana sam zaista doživio kao neki nastavak školovanja, kao neki ono master klas ili kako se to već zove. Od njega sam dosta naučio stvari. Kada na scenu stupa pozorište? Pa pozorište je zapravo prvo bilo, sada to što sam rekao, to ono je desilo se još na pre te serije. A onda je bila, pošto je to snimanje dosta dugo bilo, bilo je neizvodljivo da ja radim bilo šta sem, sem tog snimanja, tako da se zapravo neki moj prvi angažman posle serije u pozorištu desio nedavno. U oktobru sam imao tu premijeru u Narodnom pozorištu u Nišu. I to se nekako opet super poklopilo da sam, dok sam snimao, priželjkivao sam pozorište i rad tamo, pošto je to dosta drugačiji rad. Na osnovu čega? Koja je razlika između ta dva sveta, između televizije ili serije i pozorišta? Pa u trenucima kada vi snimate seriju, dakle u tim nekim produkcijskim uslovima koji su vam nametnuti, vi imate jedan vrlo jak tempo rada i nekako sam u početku mislio da ne držim sve konce pod kontrolom, zato što upravo u toj brzini nemate dovoljno vremena da se pozabavite tu nekom scenom ili nekim materijalom onoliko koliko biste želeli. Pozorište sa druge strane vam daje tu mogućnost, i to dosta više. I zapravo ta razlika je ozbiljna u tome što kada nešto snimite, vi ne znate šta ste uradili dok to ne ode u, dok to ne krene sa emitovanjem, a i kada krene sa emitovanjem, ja nisam tu da ispratim kako publika na to reaguje, a pozorište je za to odmah si načisto, jel ovo radi posao ili ne radi, nekako pozorište, odmah si pred publikom i osjetiš taj trenutak je tada, tu je to, to je to, tako da je. I za, to sam sada, ja tek sada krećem da osvešćujem, to sam čuo nekih starih kolega koji su mi govorili, kao pozorište je baza za svakog glumca, tu se gradiš, tu pečeš zanat, tu propadaš, tu rasteš, i onda ulaziš u snimanje. Posle zaista mislim da to jeste tako i da taj rad u pozorištu i taj mehanizam pozorišta je, pogotovo za glumca koji tek počinje da radi, dragocen u tom smislu iskustva i zanata. I eto, tako sam to poželeo i desilo se da nekoliko mjeseci kasnije dobijem tu zaista ozbiljnu ulogu u Nišu. I evo sad, pred 5 dana sam imao drugu pozorišnu premijeru, Narodnom pozorištu u Užicu. Mene je fasciniralo posebno u cijeloj tvojoj priči i rado je i ekonomija ta koja se non stop provlači. Da, da, to sad svima je postalo aktualno, to pa je svima zanimljivo, da. Ne znam, to je svima kao nespojivo, meni je to i tekako spojivo. Kako? U mom slučaju. Kako je moguće da je to spojivo? Pa to kažem, to kad sam bio klinac, ja sam maštao da budem direktor neke banke sa staklenim zidovima, a pre toga taj vozač autobus. I želja za glumom se pojavila dosta kasnije, tako da ja sada ne znam da ti objasnim taj mehanizam kako se meni, imam strasti prema jednom i prema drugom, to i dan danas tako. Ali prosto tako se desilo, ne znam, i meni to nekako, u mom slučaju, to nekako ide jedno sa drugim. A znam da da neće niko poverovati i da je to svima nerealno, ali meni to zaista nekako je, meni je to blisko jedno i drugo. Osjećam da imam dara i za jedno i za drugo. Kako si se snašao na fakultetu, ekonomskom odlično, fakultetu? Odlično, ne znam, tu može čak i lakše nego na akademiji, da manje stresa bio. Pa ne znam, mislim, ja sam, kažem to, kad sam upisao prijemni, to je bilo ludilo svima, ja sam patio za tim što nisam upisao glumu. Sa druge strane, sam bio prvi na listi na Državnom ekonomskom fakultetu, svi su bili više oduševljeni nego ja, svi su prilazili da mi čestitaju, ja sam bio u fazonu, aj pustite me da patim sad. Kao šta me, pusti me te priče sa ekonomijom. I onda sam ja, sjećam se, ja sam maksimalno izbjegavao sva ta predavanja, išao samo na ono što sam morao na tom faksu. Onda krenuo da čistim tako jedan semestar, pa drugi,
Pa drugu godinu, tako sam ja praktično dve godine očistio. Ostao mi možda još jedan ili dva ispita koje nisam dao da zaokružim cele dve godine, jer sam morao da se ispišem da odem na akademiju. Tako da mi je to vremena na ekonomiji zaista bilo, nešto me je guralo tu, ne znam šta je sad. Lenda ima zaista ljudi koji se dosta pate na tom fakultetu i ne završe ga ili ga završe sad 40 godina. A meni je to nekako išlo lako, tako da ne znam. Postoje li u ovom stadijumu uzori? Ne znam, to mi je nekako preteška reč, imao sam ih nekad. Sad imam tako, postoje neki ljudi koji su mi dosta inspirativni kako radi, sa kojima bih voleo da radim i od kojih mislim da dosta može da se nauči, ali nemam sad nekog uzora. Naravno, tu nezaobilazan čovek je Boris Isaković, moj profesor. To je moj najveći autoritet u glumi, to je najveći kritičar koga ja mogu da sretnem kada nešto radim. Ogromno poštovanje prema njemu imam, tako da je on zaista neprikosnoven na toj poziciji. A sada kako sam u poslu, pa se srećem sa još dosta ljudi, sada se taj dijapazon, ono, taj broj tih ljudi širi, ali je to isključivo na tome da su mi nekako zanimljivi, inspirativni da radim sa tim kolegama, sa glumcima i tim nekim rediteljima, ali uzor, ne. Za sada bar. Za sada, da. Šta je gluma tebi? Tu ima dosta sad stvari. Gluma je ogromno uzbuđenje. Gluma je neki prostor slobode. Gluma je način da se izraziš i da ne banalno progovoriš o stvarima koje te interesuju. Gluma je način da zabavim ljude, ne bežim od toga, to malo zvuči onako površno, ali sad mi je to u glavi, ta premijera koju sam imao, ogromna satisfakcija mi je to što sam u ovim uslovima života kakvi su sada, ja uspeo da nasmejem dosta puta za jedno večer taj broj ljudi koji je tu došao, to je ogromna satisfakcija za mene. Sa druge strane, gluma je posao, takođe sam toliko racionalan da mogu i to da kažem. Gluma je posao od kog ja živim i gluma je, dakle, moja ozbiljna ljubav, kako godine idu sve jače. Postoji li neki trik da se ti teški trenuci u poslu savladaju? Šta bi ti savjetovao mladima? Kako da se suprotstave svim izazovima i da ih savladaju uspešno? To što se tiče glume, da, imao sam taj problem u početku, sad to pokušavam da pobedim nekako taj, da uspostavim, da dam poverenje ljudima sa kojima radim, a sa kojima nisam radio ranije. Dakle, ako to nije moja klasa ili moj profesor, imao sam veliki problem da dam poverenje drugim ljudima sa kojima radim. I onda sam bio pun sumnje da li će to biti dovoljno dobro, kako će to na kraju da se završi, šta će da izađe, jer sam imao neki imperativ da sve što radim mora da bude zaista dosta dobro. I onda sam imao neke uloge kojima ja nisam zadovoljen kako su na kraju ispale, ti neki ljudi iz struke su baš to nešto nahvalili. I onda sam ja bio okej kao i sa takvim komentarima, zato što i nisam imao problem da kao pređem preko toga, jer sam nekako sa sobom bio čist, znajući da sam u tom trenutku dao sve od sebe, to je bio moj maksimum. E sad, nije upalilo, nije, upalit će drugi put. I upali drugi put. E sad i uvek to, znaš, kao, i to je onda i za život. Nije ti upalilo sad, pa dobro, nije upalio, takav je trenutak, ali sledeći će upaliti. Ako ne upali taj, onaj tamo, upalit će sigurno. Šta bi volao da postigneš u nekom periodu, u nekom trenutku, ka čemu si ti usmeren? Usmeren sam da se bavim poslom koji volim, pod određenim uslovima. To sam baš pre neki dan pričao u jednom intervju. Nekako te dve diplome koje imam, koje su fascinantne sada, dosta zanimljive ljudima, meni daju mogućnost izbora, a mogućnost izbora daje neku slobodu. Tako da nisam toliki fanatik za glumom da ću da se njome bavim po svaku cenu. Tu postoje neke stvari preko kojih ne bih prešao i ukoliko se ne bih osetio slobodnim za glumu, a sloboda je preduslov za neku kreativnost i za stvaranje, njome se neću baviti. Njom se mora baviti iz neke lakoće, iz neke rasterećenosti, jedino tada vi možete nešto da napravite. Tako da je nekako, nemam nikakve planove velike dokle bih voleo da doguram, voleo bih samo da radim kvalitetne stvari sa kvalitetnim ljudima, kako sam do sada uglavnom i radio, i da nekako nađem sebi taj neki prostor da ne moram da pristajem na svakakve kompromise da bih se ovim bavio. To mi je plan sad. A sad to neke uloge, znaš, kao neke sad pozicije gde ću da dođem, to se stvarno ne bavim.
Dobro, to ćemo sačekamo malo dok ne dođe. Pa polako. Kad kupim neku vilu, onda ne ćemo da... onda nas dovodiš u tu vilu. Pa e, kao ovo sećaš, ono što nisam planirao ništa, evo sad. E, sad se snimite ovo ovde. Hvala ti mnogo što si bio naš gost. Hvala vam, super mi je bio.